Ko bi rekao, Mirko Gavrić je bio raspoložen da se druži sa svojim pratiocima putem Instagrama, pa je odgovarao na sva njihova pitanja. Ipak par pitanja je itekako privuklo pažnju, naročito što izgleda kao da se jedno odnosi na Lunu Đegani, dok je za drugo nesumnjivo da se radi o Slobi Radanoviću. Da li se neko od prijatelja pokajao što ti okrenuo leđa? Svako ko mi okrenuo leđa shvatio je jako brzo da mu je taj potez najveća životna greška, objasni Mirko, dok je mnogima zvučalo kao da je ovaj odgovor indirektno upućen Luni Đegani. Još jedan odgovor koji je privukao pažnju Mirko je dao na sljedeće pitanje. Da li ste Sloba i ti u svađi, posle zadruge jedan ste bili okej? Ni sa kim nisam u svađi, svako sam izabere da li će ostati ili otići iz mog života. Tako i on, svakako mu želim sve najbolje, napisao je Mirko, a ono što je procurilo pored ovoga jeste da sledi uništavanje Lune Đegani i zbog toga se apeluje na Lunine fanove da hitno reaguju.